Ponašanje i nevaspitanje pojedinaca prešlo je svaku meru i od ovog momenta pa sve do kraja serijala ćemo insistirati na tome da svako kršenje pravila strogo kažnjava. Pokušali smo sa opomena, sa smanjivanjem budžeta, sa apelima i sugestijama, ali nepoštovanje gledalaca, velikog šefa i produkcije otišlo tako daleko da ćemo od sada svako kršenje pravila kažnjavati nedeljnim honorarima. U toku Vojkitovog mandata postalo je potpuno normalno da se pisma čitaju tako što će veliki deo vas čak i ne sedeti, već stojeći oslušati ono što je napisano kako biste se brže bolje vratili u ležeći položaj. Ne sećamo se sastaka na kojem se svi sedeli i diskutovali na zadatu temu. Ne znamo kako vas nije sramota da vas iz dana u dan opominjemo da u toku sastanka ne možete jesti, kuvati, šetati, oblačiti se i slično. Kako vam nije neprijatno da vas pred milionama gledalaca non stop opominjemo, da se pravila moraju poštovati kako se ne sedi, kao odrasli i punoletni ljudi žvaćete, preživate, šminkate se za stolom dok se čitaju pisma, dok traju sastanci ili emisije. Posebno moramo da se obratimo za drugarima koji su nedavno ušli i nisu od početka u zadruzi. Oni se ponašaju gore od starosedelaca i misle da se pravila života u zadruzi ne odnosi na njih. To što vas je neko iznervirao na sastanku, to što vam nije pravo što se događa u toku nominacija, to što ste... Šina bre! To što vas je neko iznervirao na sastanku, to što vam nije pravo što se događa u toku nominacije, to što ste izgubili živce tokom pitanja novinara ili za vreme porodičnog sastanka ne znači da možete izaći da se prošetate, da zapalite cigaretu, ne znači da prosto možete napušavati dešavanje jer vam u toku momenta baš tako odgovara. Ozbiljno vam kaže. Napušavanje bre. Nado, to je za tebe. Dakle, pravila su ista za sve i moraju se poštovati. Ne možemo da ne pomenemo da u zadruzi ima pojedinaca koji tu žive od prvoga dana i uredno prisustvuju svim sastancima od početka do kraja. Tako da su nervozni i kada se ne osjećaju dobro i kad im nije ni do čega. Oni se prvi okupljaju kada se začuje zvono za pismo i oni bez reči dolaze za sto kada je vreme za emisiju i oni se pridržavaju pravila i šalju sliku kulturnih i pristojnih ljudi. Nažalost, većina vas je drugačija. Većina je očigledno zaboravila da je mesto na kojem živite pod budnim okom kamere 24 sata dnevno. I da gledaoci neprekidno prate šta radite, kako se ponašate, kako živite. Većinu izgleda uopšte nije sramota i nije im neprijatno da ih opominjamo i kažnjavamo svakodnevno. Da li je moguće da niste sposobni da se svi okupite za stolom kada začujete zvuk pisma? Da ne možete svi da sedete za sto pre nego što vođa počne da čita pismo? Da niste sposobni da tokom čitanja pisma ćutite? Da niste dovoljno vaspitani da znate da kada jednom govori ostali treba da ćute? Za stolom se neprekidno čuje žamor, pričate jedni za drugima bez trunke poštovanja prema onim koji je ustao da govori. A to deca nauče prvom razredu osnovne škole. Da nije lepo pričati dok neko drugo govori. O ležanju na garnituri tokom emisija i pitanje novinara, da ne govorimo o spavanju za stolom tokom sastanka, takođe. O tome da je neverovatno činjenica da baš u toku sastanka polovina vas dobije napad gladi, a drugu neodoljivu želju za izležavanje. Bog me, opasno. Pa, baš tako. Ona i jeste opasno. Iskreno... Molim? Iskreno rečeno, mi se stidimo vašeg ponašanja. Sinoć, na primer, voditelju niste dozvolili da normalno priče pročita pismo velikoga šefa. Govorili ste u glas, vikali, niste mogli da kulturno sednete za sto, kako vam je rečeno, i saslušate sadržaj pisma. Dobacivali ste, pričali među sobom bez trunke poštovanja pred gledaocima koji vas takođe treba da čuju šta je napisano u pismu. Danas ste mogli da spavate duže. Dali smo vam priliku da odmorite,
Nismo vas uznemiravali i remetili želići da vidimo da li ćete nakon toga moći da poštujete pravila života u zadruzi. Međutim, tokom čitanja pisma dogodilo se da isto tako tokom većine... Međutim, tokom čitanja pisma dogovorili da se isto tokom većina prethodnih niste slušali. Da li je moguće da ste toliko vremena za odmor, baš kada je stiglo pismo, morali da jedete, da se oblačite, šetate i slično? Da li je moguće da čak ni tih 10 minuta niste mogli da sedete za sto i saslušate u tišini šta piše u pismu? Da li je moguće da Vojke nije imao živaca čak ni da sačeka da se svi okupite pre nego što je počeo da čita pismo? Baš nas zanima.